Posle dugo očekivanog uređenja trotoara u ulici Cara Dušana stanovnici dalje nisu zadovoljni urađenim poslom koji je bio poveren javnom preduzeću za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Trotoari ispred kuće su uređeni i postavljen je novi behaton, ali neki od žitelja nemaju dvorišta gde mogu da parkiraju svoja vozila. Parkiranje na trotoaru im nije dozvoljeno. Peticiju o rešavanju problema je potpisalo više od 70 građana ove ulice. Branimir Jovanović kaže da je još 2012. godine lokalnoj samoupravi platio taksu za izgradnju i obeležavanje parking mesta, a sada, posle rekonstrukcije trotoara, nema dozvolu da parkira automobil ispred svoje kuće. Nema mogućnosti za parkiranje vozila. Pre svega, opština nas nije obavestila da će se izvršavati nekakvi radovi. Ne mora pojedinačno, ali tu je naš predstavnik mesne zajednice. Potom nije nam objašnjeno šta će se dogoditi sa parkiranjem. Radovi nisu kvalitetno urađeni. Jedan deo radova, evo baš ispred moje kuće, nije ni dovršen. Nadzorni organ je rekao da se skinu ovi trotoari, da budu malo niži. I eto, ne znam, ništa nije urađeno po tom pitanju. Bili smo i u nekim drugim ulicama gde se kola parkiraju na trotoaru. Obeleženo su mjesta gde opština uzima taj prihod od parkiranja. Mene lično ugrožava moje poslovanje. Mušterije, nema gde da stanu. Ovde je puna linija, zabranjeno parkiranje, nigde nema obeleženo zaustavljanje, parkiranje, već i ja ne znam. Meni su spustili trotoar, ali ploče nikako nisu naređene. Znači, to voda prolazi, samo tako i ulazi. Ne znam. Najveći problem je parkiranje, bar da obeleže gde je žuto, belo, ne znam ni ja šta, da nam daju bar jednu stranu parkiranja ako ništa drugo, ili da svako ima, pa na kraj krajeva i da platimo ako treba. Problem je kad mi dođu deca, unučići, nema gde da se parkiraju. Ja kola nemam, ali deca kad mi dođu nema gde da se parkiraju, to je veliki problem. Meni je trotoar tesan, ja tu ne mogu da se parkiram, ali ispred kuće ne smeju da se parkiraju, jer od raskrsnice do 15 metara treba da je udaljeno da bi mogli da se parkiraju. Slobodan Rančić iz Saveta za bezbednost gradske uprave Pirot kaže da je zakonom izričito zabranjeno parkiranje na trotoaru, osim u slučaju kada saobraćajni znaci nalažu drugačije. Tada je dozvoljeno parkiranje ukoliko je obezbeđen prostor od minimum 1,6 metara za nesmetan prolazak pešaka. Pričamo o parkiranju. Ogromna većina tih stanara ima dvorišta i kolske prilaze za putnička vozila. Za nekoliko objekata verovatno nemaju kolske prilaze i u tom smislu mi ćemo razmotriti neka tehnička rešenja da li je izvodljivo parkiranje tamo gde postoji dovoljna širina kolovoza da se eventualno izvede parkiranje sa jedne strane na kolovozu, s obzirom da na jednoj deonici ulica Cara Dušana širine 8 metara, tako da postoje tehnički uslovi da se vozila parkiraju na kolovozu, eventualno u nekim slučajima gde postoji i dovoljna širina trotoara, razmotrit ćemo čak i tu mogućnost, ali opet ponavljam, dakle, trotoari su pravljeni za kretanje pešaka, pogotovo ulica Cara Dušana je takozvani školski put gde veliki broj dece iz naselja Đeram, iz naselja Berilovac, iz ulica Irine Nikolić i svih ostalih ulica idu u osnovnu školu. U gradskoj upravi su spremni da rade na rešavanju problema građana ove, ali i drugih ulica. Postoje zakonske mogućnosti, odnosno zakon je tu jasan gde je dozvoljeno parkiranje, gde nije dozvoljeno parkiranje. Mi ćemo opet proanalizirati celu ulicu Cara Dušana, počev od ulice Nišavski odred pa do ulice Berilovački put. Vidjet ćemo tamo gde postoje tehnički uslovi za parkiranje na kolovozu, eventualno sa jedne, možda sa obe strane za parkiranje, čak i za parkiranje na trotoaru tamo gde postoje tehnički uslovi. U ulici Cara Dušana nije retka pojava da pauk nosi automobile. Još jedan zahtev meštana ove ulice je postavljanje ležećih policajaca zbog, kako kažu, neprilagođene vožnje kroz ulicu. U ovoj ulici za sada nema saobraćajnih znakova niti bilo kakve signalizacije. Očekuje se da problem bude rešen ili postavljanjem saobraćajnih znakova ili obeležavanjem parking mesta na jednoj strani kolovoza.